Iako imam svu veru da i gore premeštam, a ljubavi nemam ništa sam. Iako razdam sve imanje svoje, iako predam telo svoje da se sažeže, a ljubavi nemam, ništa mi ne koristi. Ljubav dugo trpi, blagotvorna je, ljubav ne zavidi, ljubav se ne gordi, ne nadima se. Ne čini što ne pristoji, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli o zlu. Ne raduje se nepravdi, a raduje se istini. Sve snosi, sve veruje, svemu se nada, sve trpi. Ljubav nikad ne prestaje, dok će proroštva nestati. Jezici će zamuknuti, znanje će prestati. Jer delimično znamo i delimično prorokujemo, a kada dođe savršeno, onda će prestati što je delimično. Kad bejah dete, kao dete govorah, kao dete mišljah, kao dete razmišljah, a kada sam postao čovek, odbacio sam što je detinjsko. Jer sad vidimo kao u ogledalu zagonetki, a onda ćemo lice, sad znam delimično, a onda ću poznati kao što bih poznat. A sad ostaje vera, nada, ljubav, ovo troje, ali od njih najveća je